zamisli, vozite pravu u policiji. Moramo prvo po jaja. Ništa, ne znam ja, samo pravu u policiji. Do, prvo ćemo po jaja, pa ćemo onda u policiju. Jaja, druga stvar, samo u policiji. Pravu u policiji. Jaja su, gospođo, za mene prva stvar. A ovo je slučajno ispalo usput. Molim vas, ni levo, ni desno. Pravo u policiji. Ni levo, ni desno. Pravo po jaja, pa desno u policiji. Engleskoj se ovake stvari ne mogu ni zamisliti. Vozite pravu u policiji. Moramo prvo po jaja. Ništa, ne znam ja, samo pravu u policiji. Do, prvo ćemo po jaja, pa ćemo onda u policiju. Jaja, druga stvar, samo u policiji. Pravu u policiji. Jaja su, gospođo, za mene prva stvar. A ovo je slučajno ispalo usput. Molim vas, ni levo, ni desno. Pravo u policiju. Ni levo, ni desno. Pravo po jaja, pa desno u policiju.